إسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن. أبو يوسف القاضي učenik Ebu Hanife jednog dana sjedio sa svojim učenicima i držao im predavanje. Pa im kaže, postač prekida post, što mi kažemo mrsi se, jel? Bolje je kazati prekida post, kada zađe sunce. Tu je sjedio jedan čovjek sa kapom, turbanom, dugom crnom bradom i Ebu Jusuf, šta god kaže, pogleda u njega, da vidi kako će reagovati, kakav je to učenjak veliki i šta će kazati na njegove riječi, da ga ne bi popravio. Kad se jedan put ovaj okrenu sa turbanom, kaže, a Ebu Jusufe, kaže, šta ako sunce ne zađe do ponoći? Kada će onda prekinuti post? Kako može biti da sunce ne zađe do ponoći? Kaže on, sad je vreme Ebu Jusuf da pruži noge. Sad ja mogu sa rahatom sjest, jer ti kada si progovorio, ti sebe otkrio ko si, šta si.